zdaj svi ima, dobrodošli u naš novi video. Sa mnom je tu Antonio. Da, danas će nam Lukas objasniti što ćemo raditi. Danas igramo igru zvana Jenga, tako se inače zove na engleskom. I za upozadini je teta Edita, knjižničarka. Tu ovako, znači, izlačimo ove kockice, sve dok nekome ne padne, o tom kome padne mora slagati novu kulu. Dobro. I znači, danas ćemo to igrati, sve u redu. Nema više ništa da kažem, samo da počnemo. A onda moramo krenuti, eto danas sam i Luka sve objasnio umjesto mene, tako da možemo krenuti. Što ti prvi? Kako ti hoćeš, meni je sve ti jedno. Ti prvi. Mora. Sigurno. Ne, sad staviš gore. E da, sad stavljam. I stavljamo gore na kraj kad izvučemo. A, to tako da znaš, nema, da. Tako da nema kraja sve dok nekome ne padne sve. Da. Ti ću ja, a sad ja trebam. Samo, ne, moraš jednu samo nemoj ne tresti stol, to će odmah pasti. Da. Čekaj, provat ću. Mogu ovako? Može, kako god želiš. Super. Samo sada izvuči polako. E, sad moram staviti gore. Isto ovako kao ono. Podaravno oko mi to je. Bravo. Eto. Teže idući. Dobro. Složili smo prvi ovaj tu. Bravo. Sada nastavimo dalje. Samo ti prati na memoriju tamo. Dobro. Čekaj. Da. To ti je najlakše. Lagano guraj, ali pazi da je slučiš ne podere. Pazi. Aj, čekaj, stani. Viš kako se naginjem, vidiš da je ovo tu. Nebolja, nemoj to. Aj, čekaj, pokušat ću. Ne, pak će ti. Ajme, meni. Neku drugu, ajde. Naprimjer, ovu tu guraš u sredinu. Hoću odavde prvati izvući. A probaj. Ajme, meni. Ko ti jedna padne... Gotovo mi je. Čekaj, izvuću, nekako. Ajde. Pomalo. Ne. Evo već je ovo skoči. Daj ja stavim ovdje pregradu, da ne padne sve po podu. Ne, a ne na ovu jednu. Ali padne, bro, da. To je cilj, to je igra. Da. Padne taj gubitnik i slaže. Na novo. A pa neću tjerati ne. Antonija da tu ne, po podu skuplja se. Neka se polako. Izvuću nekako, ajde, mogu ja to. Znaš da možeš i svrha izvući. Ne, svrha ne možeš. Ne smijem, onda će biti pre... Jednostavno. Malo preglupo ipak. Ajde. Čekaj. Bila bi dosadna igra da samo sa vrha vučemo do kraja života. Pokušaj ovo izvući vani. Ček. Malo ispravio. A, tu. Ajde, lagana. Hvala vam pomoć. Ajde, lagana. Ajme, šta ću sad ja? Da. I sad mora složiti gore. Eto, super. Se ljuljat ne boder. Sad će biti gore mene. Da ti se. Možda bi mogao ovo. Uzmeš što hoćeš. Pazi. Prosto što sam stavio palac na kameru. Ne mogu. Može, evo, oče. Polako. Pazi. Pokušavam. Ovo je, znaš kakva je vježba, ovo za mene. Meni je... O, moraš gore staviti je. A možemo mi navući. Kako god želiš. Ne tako, Antonio, treća u nizu ti ide. Aha. To je gore. Ajde. Ok, izvoli. Jesile? Je. Već. Ajme meni. Vidi, ovdje zna, sad ti je sve gore. Ajme meni. Možeš izvući ovu to. Evo, može i ovu. Sad ćemo stajati na jednoj kocki. Aha. Da. Čekaj da posloži gore. Dobro. Ajde, evo. Već. Da. Već. Ajme meni. Ne diram. Sad se pomaklo i to jako. Ovo je najzanimljivija partija Jenga. Ajde, ja ovo zove Jenga, iako se zove... Da, i ja zovem Jenga, a tu pa je nekako. Sekundu. Tip Tower, zove se Tip Tower.
Tava je dobro. Skoro. Ajmo Antonija, da ima kome će prvi pasti. Mene će pasti, znam da hoće. Taj tita, nemoj ta nastavit. A samo jedna ruka. Pa si vidiš što radiš. Na. Pusti ga, pusti ga. Mora jednom pasti. Ne! Eto ga! Meni je pala. Da. Ništa ćemo, ali onda još jednu rundu pa završavamo. Ko sam sami? Pa možeš, možeš. Dobra, imaš sriće, samo su ti tri pala na put. Zastavite. Ništa. Vratit ćemo se kada posložimo još jedan toranj. Pet i po minute snimamo. Znači ovako. A koliko ima prostora? Do sedam, još dvi, još minutu, još minutu i po. Znači ovako, mi ćemo zaustaviti video dok ne posložimo ovo i ništa, vidimo se za koju minutu. Da. Ćao. Da. I evo nas nazad. Druga runda. Kad svodi ja nula. Yes. Sad ovako nastavljamo, pošto sam ja prošlu rundu prvi. Sad ću ja. Možda odmah padne. A ne, može odmah pasti. Ne, brini, meni može. Pazi. Ipak malo pripazi. Pokušavam. Jer si dosta okrenio. Na. Zaboravi, vraćaš na vrh. Ovako, ali? Da. Ajde, mi znači. Dobro, nisam vam na istu sekundu uspio ići u ovo, ajde. Dobro, ne trebamo šapćati. Neće ovo zbog vitra otići. Ako bude neriješeno, tim bolje. Ako bude neriješeno, ništa neriješeno. Radit ćemo onda drugi dio ovoga, pa ćemo onda samo jednu rundu, ko pobjedi, pobjedi, ko da. izgubi. Čekaj, stavljaš ovako sad. Mislim da će meni pasti ovaj put isto. A nemoj tako biti, nemoj tako da ne vriješ od sebe. Zato što sam ja smotan. Možda jesi malo smotan, ali ja sam još gore. Nisi, ne možeš biti gore. Ajde, imamo još malo, samo vremena. Imamo još samo malo. Mogu ja? Sad ti izvlačiš. Ok. Ne brini. Nemoj tako. Ajme. Šta je, uplašio sam se. Ajde sad ti. Nešto. Ajde ti padne. Ne govori mi to. Ne idu. Zaprikavam se. Meni će pasti. Neću tebi pasti. Normalno da će mene, logično. Dobro, ovo je malo previše nestabilno. Što god izvučeš, gotovo je. Misliš? Ne znam, ne mislim. Pazi. Znaš koga ću sad glupost napraviti? Ajde sad snimati. Napravit ću glupost, ali ću ipak izvući. Što si sad napravio? Ostavio si jednu ovdje ispod. Koji si mi podli pothvatna. Tipla sam. Ne možeš dvije, samo jednu. Zna, ne mogu. Pa izvuci ih, mam treći. Pašće mi. Če ti pašće? Pašće mi. Neće, smiri se samo. Pašće. Pa probaj izvući ovo tu, kako ti je dobro išlo. Izvuci, ne to, ovo tu na kraju. Izvuci oba dvije, pa vrati jednu. Ne mogu. Kako ne možeš? Pa izvadi oba dvije. Eto. Ajde. Ništa. Ok, Lukas je dobio 2-0. Koliko ima još? Imam tek minuta prošlo. Ajde, dođi mama da snimim odjavu. Ništa, evo. Ljudi moji, ovo je bio Jenga challenge. Jenga. Jenga ili Jenga, kako god hoćeš. Lukas je dobija 2-0. Yes. Ako želite da još da radimo opet ovaj video, lajkajte,
Šerujte, subscribe-ajte se na kanal. Da što prije dođemo do 100 pretplatnika i onda ide specijal. Ide specijal i zapratite Antonija na Instagramu, Facebooku. Imate ispod videa u opisu sve. Dime možete imate zapratiti. Link. Imate e-mail adresu. I link. Hvala Lukasu i nema što si sudjelovao u ovom videu. Nema na čemu, bilo je zabavno. I svakako ćemo još snimati skupa i bit će i s drugima. Hvala na gledanju i što? I vidimo se u sljedećem videu. Ne znamo što će još biti, to još moramo misliti. Ovo smo, onako samo smo mislili jer nam je dosadno bilo, pa da igramo Jengu i... Nije nam bilo dosadno, nego nam je palo to na pole. Pa dobro, da. Oboje. Onda sada... ništa je. To bi bilo to. Ćao. Gas. Pus. Sad ću ja to prvo spojiti. Su gasio? No. There's a universe inside you, so won't you wake up now and see? Don't hide away the things you're feeling, unlock your mind and lose the key.